Karakteristikama staze mogu da kažem da je jedina u Srbiji koja ima nekoliko vrsta podloge, to jest beton, šljunak, zemlju i travu, da je jedinstvena u Srbiji. Dugačka je 4 km i 800 metra, to je veliki krug. Mali krug za decu je dužine 900 metara, a imat ćemo još jedan mali krug gde će da voze dečica sa svojim roditeljima u pratnji, da osete malo čar trke i da provode više vremena u prirodi. Što mogu da kažem za stazu, da je stvarno izuzetno napravljena, uređena. Mi smo se trudili godinama da je svake godine dorađujemo, što su ljudi iz Bicikličkog saveza Srbije to videli i svake godine daju nam priznanje svake godine da budemo domaćini Kupa Srbije. Prošle godine smo isto napravili jednu trku gde smo stvarno uspešno organizovali to i pre prošle godine smo napravili čak dve trke, to je bilo državno prvenstvo Srbije i zadnji Kup Srbije.